Tad nisam znala za patnju. Život mi je bio lep. Majka, otac, sestre, braća. Sloga, sreća, udobnost. Ljubav, rođaka, prijatelja, porodice. A ovdje mržnja. Osim mržnje i zla, ništa drugo. Žice bodu. Bodu lice. Mišice uvlače se u slepočnice, dobuju po krvnim sudovima kao po bubnjevima. Kavezi odletava poređani u tri sprata. Jedva prolazim između njih, moje u sredini. U njemu je već Radulovićka, Crnogorka iz Titograda s dvoje male dece, dečak i devojčica. Sama je iščupala svoje zlatne zube da im kupi i prošvercuje malo hleba. A kavez mali, ako sednem, udarim glavom gore pa se zgrčim. Ako legnem, kratak, opet se zgrčim. Dan smenjuje noć, noć smenjuje dan. Vreme prolazi, ni u čemu. Brojim letve na kavezu. Brojim čvorove na letvama. Odatle me prebacuju u Tiranu, u bolnicu. Žene me prate, žele mi sreću i lak porođaj. Opšta želja tih nesrećnih žena bila je da rodim devojčicu i da joj dam ime Dolores po španskoj revolucionarki La Pasionarii. Otvoriše vrata neke mračne prostorije od najviše 2 metra. Podrumska hladnoća i memla me zapljusnu. Dole beton, ponegde žućkasto braun, prljava pločica. U uglu, papirima, zatisnut otvor kanalizacije. U drugom, na patosu, prljavo, sivo, maslinasto ćebe. Smrdi na hemikalije, to mi je ležaj. Prozor mali, bez stakla, sa rešetkom na spoljnoj strani, vidim prizemlje. Ugledam stražara sa puškom kako nadviruje. Zagnjurim glavu, šake jecam. Znam da sam slabić, znam da se ne držim hrabro. Vidim na prozoru se sad kupe i drugi. Gurkaju se, nadviruju. Neću da ih gledam. Mrzim ih. Bacaju komadiće polomljenog drveta da me pokrenu, da mrdnem. Noć hladno. Umorna sam. Na meni tanka, plava, svilena haljina sa kratkim rukavima. Tako sam uhapšena u julu, sad je novembar. Groznica. Osetim dete, jače nego ranije. Počnem da hodam. Stražar sa prozora primetio da sam uznemirena, pa zuri u mene. Vidim kupe se i drugi. Znam šta čekaju. Kako da tu prljavu rupu zatvorim? Hoću da je zazidam, da ne gledam ta lica koja se keze, smeju, dobacuju mi presto, presto, avanti, bambini. Bolovi. Pratim ih. Počnem da trčim u krug. Udaram se u zidove, saplićem u krug. Porađam se. Krijem se ispod prozora da me ne gledaju. Ako čučnem, oni me guraju nekim drvetom ka sredini. Nešto me snažno podiže. Ja se uspravim, naslonim se na zid, počnem da hodam, brzo, sve brže. Znoj lije sa mene, ali ne osjećam bolove, nego samo mržnju, mržnju, bes, bes, stid, krug, krug. Grabim kvaku izlaznih vrata, stežem je čvrsto, nešto me slomi, srozam se pored vrata, ne ispuštam kvaku. Dete, zaplak. Thank you.
pogled mi se prikovo na malu devojčicu. Oblime sreća, radost. Nasmejana, gledam te glave na prozoru. Sve mi je lepo, i soba, i taj prljavi pod, i smrdljiva deka. Vidim Italijani učutali, gledaju me sažaljivo, jedan čak reče bambina. Dete plače, ja raskopčam haljinu, stavim je na grudi da je zagrejem. Mokre smo, uprljane od krvi. Teška srca uzmem tu smrdljivu deku, prebacim je preko glave i preko deteta. I tako do ujutru. A ujutru došla zađa, pa kad ugleda dete zaplaka. Prošvercovala malu flašicu alkohola i šibicu, prosula tu u uglu, zapalila. Začas plavičasti plamen zagreja to malo prostora. Dolores poru mene nije više modra. Tad još nisam znala da se u planinama Crne Gore uveliko vode pregovori za moju razmenu za zarobljene talijanske oficire. Ključ, u bravi se okrenu posljednji put. Spremite se, polazite odmah. Ne pitam kuda. 8 pelena i 2 benkice. Obmotavam oko moje Dolores. Iz Podgorice idemo ka Spužu. Kola se zaustavljaju ispred jedne velike kasarne i strči neki mlađi oficir. Ja ga prepoznam. To je onaj isti koji me hapsio. Vidim da mu je neprijatno. A i kako bi mu bilo, on me hapsio, sad me vraća partizanima. Odatle me vode u planinu, u šumu. Iz kuće Radovića krećem u slobodu. Evo moga Bore, trčimo jedno drugom u susret. I sve zaboravim, i logor, i žicu. Zauvek je nestao logorski broj 254. I tu, na toj stazi dok sam išla sa Blažom i sa Borom, osjećala sam da se nekako menjam. Nije me menjalo nikakvo marksističko znanje, nego ti ljudi. Da li bih i ja mogla da budem komunista? Eto, učinit ću sve za njih ako već ne mogu da budem to što su oni, jer ja sam iz popovsko-oficirske porodice, vaspitavana patrijarhalno, kroz crkvu, kroz monarhiju. Na Radovču, u kući baba Jovane, organizujem svoju prvu bolnicu. Lekove smo imali, zaplenili smo ih od Italijana, oskudevali smo jedinu zavojima. Nismo imali ni instrumente, onda smo kuvali obične igle, viljuške. Od velike gostinske sobe ja napravim pravu bolesničku, i to sa 6 kreveta. Čekam prve ranjenike. Tu u uglu prostrem svoju bundu. Tu ćemo da spavamo, Dolores i ja. Lepo je, toplo, čisto. Sa svojima sam, i tad je to bio moj prvi lekarski rad. A narod iz tog kraja čuo da se osnovala bolnica, pojurili sa svih strana, traže lekove, savete. Rat je tek počeo, ali sve nevolje koje on nosi već su bile prisutne. Tu smo ostali duže. Zima uveliko osvojila. I dođe naređenje za pokret za Nikšićku župu, pravac planina Gvozd. Vetar snažan, planinski, hladan. Čekam posljednje delove bolnice da krenem. Uzimam 3 torbice i polazim. U dvema su lekovi, instrumenti, u trećoj dečije stvarčice, u naručju mi moja Dolores. Stižemo na Gvozd. Kako ulazimo dublje u planinu, to gazimo sve veći sneg, sve je mračnije, hladnije. Dok sam pratila kolonu, bilo mi je lako jer sam išla po prtini koju su oni već ugazili, ali ubrzo kolona odmiče, ja zaostajem, ali stalno idem napred, napred, tu su, glavi mi se vrti, samo da požurim, da ih stignem. Na leđima otežale torbe, petomesečno dete zamorilo ruke, ja se saplićem, upadam u sneg. Imala sam suknju od talijanskog ćebeta, samo obavijenu oko tela i nekom vezicom pričvršćenu struku. Na meni oskudan veš, tako da se skoro naga nađem do pola u snegu. Prvo ne osjećam hladnoću, onda počnem da se tresem.
Na nogama mi se drže opanci, navikla sam da ih dobro pričvrstim. Problem mi je samo ta suknja koja se otvara i zadiže. Sati odmiču. Ja sam već duboko u šumi. Još je mračnije, hladnije. Sve sam umornije i umornija. Gladna sam, danima smo bez mesa, bez hleba, bez brašna. Dete se javi. Ja stanem do kolena u snegu, stavim je na grudi. Ona vuče, kida prazne dojke, plače. Onda nemoćna uhvati usnama kraj bunde, sisa i tako zaspi. Na rukama nisam imala rukavice. Prvo su me bolele, onda ih više ne osjećam, utrnule. Dete se ponovo javi. Ja otkrijem deo sa lica, počnem da duvam u nju, osjećam i dah mi hladan. Ponovo je stavim na grudi, ona vuče, kida prazne dojke, uvija se. Sve je slabija i slabija, i na jednom se umiri i opusti. Ja prislonim svoj obraz na njeno lice, hladno, ote mi se krik, umreće. Jao, i tim smrznutim prstima zgrabim šaku snega, podržim da se malo otkravi, stavim je na usta. Ona poče polako da miče usnama, povuče, cikne, ukoči se. Ja je zgrabim i počnem da cvilim. Dolores, molim te, nemoj, nemoj sad, molim te, makar do Nikšićke župe, molim te, nemoj. I ne znam kako dobijem neku novu snagu. Ispred mene se zaljulja gola, osušena grana sa suvim, tamnim pupoljcima. Ja pokušam tim smrznutim prstima da ih otkinem, ne ide, i celom šakom gurnem granu ka ustima, zubima kidam pupoljak po pupoljak žvaćem, a oni tvrdi, suvi, hladni, vilice ukočene, nekako se sve to pretvori u kašu. Ja pokušam prstima da izvučem, ne ide, sagnem se i ustima je kao ptica nahranim. I ona se umiri. Hladnoću uopšte ne osjećam, samo mi se spava, samo da zaspim. Oči mi se sklapaju, spavam otvorenih očiju. Počnem da pevam, više recitujem nego pevam. Kreštim, kričim, spustim se u sneg. Ali posljednjim atomom snage se dignem, znam ako ostanem tako smrznuću se, pa počnem da čitam sve moguće molitve. Oče naš, vjeruj u Bogorodice, Djevo. I ugledam ispred sebe neku kolibu u plavičastoj izmaglici. Krenem ka njoj, ona nestane. Ja se zaustavim, počnem da vrištim, pogledam s leve strane druga, krenem ka njoj, ona nestane, haluciniram neke prilike, kreću ka meni, sve su brojnije i brojnije, ja se otimam, ne dam, one nadiru sve više i više, ja prepoznam puške i titovke na glavama desetine koje je Sava Kovačević poslao meni u susret i spas. Malo mesto šipačno na domak Nikšićke župe pruža nam utočište i tu ostajemo duže. Proleće, Borić je. Stigla naredba za pokret, za bolnicu, ranjenika puno. Krećemo u ranu zoru, polako, kolona duga. Tek predveče se zaustavljamo ispred jedne velike logorske vatre, da se malo odmorimo, da predahnemo. Ja koristim priliku da pomognem najtežim ranjenicima, da nešto uradim za sebe. Sipam vodu u svoju porciju, grejem na žaru kraj vatre, kupam do pola dete i perem tek skinute pelene. Imala sam ih svega 8. 4 su uvijek bile na detetu, a 4 obično na meni, suše se. Jer kad smo bili u pokretu ili kad je padala kiša, to je bio jedini način da pripremim pelene detetu. Ja ih obavijem oko svoga tela i tako ih osušim. Operem ih, dobro iscedim, potražim neki žbun ili drvo, jednu pelenu stavim preko leđa, drugu preko grudi, zavežem ih tu pod pazuhom, dve stavim preko slabina, obučem se i do sljedećeg predaha pelene su suve.
To mi je nekako bilo normalno, rat je, svi trpe. Ali najveći problem svakoj majci u ratu bio je kako obući dete kada dođe zima. Duboka jesen 42. Nalazim se u Lici. Hladnoća uveliko osvojila. Ja mislim, šta ću, kako ću da obučem Dolores? Nemam ništa tako danima. Mislim i dođem na spasonosnu ideju da ostrižemo jednu ovcu. Nožem od dve šibljike tešem igle i lepa, bela, štrikana bundica greje moju Dolores. Iako je mala, tad je tek prohodala. Ume da se raduje, kao i sve devojčice, ciči pa rukicama miluje bundicu. Ne da da je skinemo. Kažu da je uvek predosećala moj dolazak. Tražila je da je obuku, pa me satima čeka, pa kada me ugleda, zaleprša rukama, potrči mi u susret, ja zgrabim s tom belom bundicom u kojoj mi je ličila na malo jagnje i tepam joj, jagnje mamino. Jagnje mamino. Početak leta. Idemo put Bradine. Trebalo je napadati nemački voz. Ja sam tad bila upravnik bolnice prve proletarske brigade. Nalazila sam se sa ranjenicima nešto dalje od pruge. I tako idemo kroz raštrkano naselje, svo u zelenilu, u rodu. Ali ništa nismo smeli da diramo. To je bio naš zakon, ako se prekrši, kažnjavalo se. Ako nam narod nešto dobrovoljno da, možemo da uzmemo sami, nikako. To naravno, sad kad se priča, izgleda i smešno i naivno. Ali eto, tad smo mi takvi bili. Dešavalo se da noću idem kroz šljivik, da me zrele šljive udaraju po licu kad sam na konju. Ja ni jednu ne uberem, iako je noć, to niko ne bi mogao da vidi. I tako jašim na začelju kolone, sa Dolores ispred sebe. Bila sam nešto zamišljena, odsutna. Najednom me trgne detinje, veselo cikanje. Ja pogledam, a Dolores pružila obe ruke ka trešnji. Punoj crvenog, zrelog ploda, pa ovako otvara i zatvara šakice, a ustima pravi pokrete koji pokazuju želju za hranom. Do tad nikad nije videla trešnju ni na slici, niti bilo kakav plod sličan trešnji. Rođena je početkom novembra. Znala je samo za sneg, za planinu. Otkuda zna da je to nešto zrelo i ukusno za jelo? I dok tako mislim, ja uzmem njene ruke, savijem ih ka grudima, glavu je okrenem da ne gleda te trešnje. Da mi je tad potražila da je dam svoje srce, kako svaka majka kaže. Mislim, dala bih je. A eto te trešnje. Ne dadoh detetu. Iako je prošlo više od 30 godina od tada, ja ne mogu da pobegnem od crvenih trešanja. Svake godine, kada na tezgama na pijaci ugledam prve vezice crvenog ploda, pobegnem. Svake godine bežim, ali eto, pobeći ne mogu. I tako sam nosila svoje dete kroz sve ratne nevolje. Bila je zdrava i vesela. Kad sam mislila da je najgore prošlo, doživljavam svoju ličnu nesreću. Gubim Dolores. Izvukla se iz bunde koje sam je ostavila zamotanu da spava, a otišla na poziv ranjenika. Težak ranjenik. Zadržavam se dugo. Dolores se budi, izvlači iz bunde. Traži mamu. Hladna noć. Ne zna za milost. Dete joj podleže. 7.
Marta se rastajemo. Držim dete. Gledam ugašene oči, skamenjena, bez suza. Grčim nekoliko njenih stvarčica. Sve me boli. Kosti me bole, suze usahle. Brižne, namučene majke iz Bega sa decom, više golom nego obučenom, prolaze, gledaju me sažaljivo, u isto vrijeme nekako uplašeno, šta ih čeka. Pored mene otvoren ruksak sa odećom Dolores. Žene iz Bega prilaze, prevrću po tom ruksaku, vade svako parče, premeravaju pogledom, pitaju me da li mogu da uzmu i ne sačekavši moj odgovor, odnose, nestaju kao senke. Ja sedim i dalje sa mrtvim detetom u naručju. Pored mene moja puška prislonjena na zid, a na pušku okačena bela štrikana bundica. Povijena žena kao da se prikrada, prilazi, skida je i odnosi. Tad sam propušila. Gutam duvan, žvaćem korenje sa njegovog lišća. Krđavi duvan razjeda usne jezik, ali ne uništava bol. Doktorka Frida Gutman pokušava da me uteši. Njoj suze liju, moje usahle. Ni jauk da se javi, ništa. Skamenjena. Tupa. Primam naređenje za pokret, za bolnicu. Primam ga pribrano i sprovodim. Ranjenike zatičem nesređene, tek su grupisani. Oko mene tutnji, zemlja, avioni, eksplozije. Krećemo prvi sumrak da se pridružimo određenoj koloni. Krećemo se jako sporo, to strašno zamara. Najteže je bilo onima koji su nosili ranjenike, jer svaki čas su morali da spuštaju, da podižu nosila. Tako poče da sviće. Na prelazak preko Neretve smo čekali jako dugo. Do ponoći to čekanje je bilo i nekako podnošljivo, ali od ponoći je tako zahladnelo, mraz je sekao do kostiju. Ja u bunilu. Ali to što me tada održalo, bio je taj nesrećni narod. Izranjavljen, gladan, prozebo, umoran, ali ćuti, niko ne ropće, niko ne kritikuje, niko ništa ne pita. Sve to se slilo u jedno, jedino osjećanje, izvršiti naređenje, preći Neretvu. Rezervnih nosila nismo imali, dole blato. Strane smo osiguravali puškama, onda smo skidali kajševe sa sebe, vezivali smo ih. Strašno smo se namučili, a meni je to bilo lakše nego nemo stajanje, spori hod, jer tad se misli upute ka štitu, okrećem se pri svakom zastajanju, tražeći u mrkloj noći stazu koja me srcem, dušom, životom vezuje za mali komadić zemlje usamljen, ostavljen. Kad me nešto povuče da potrčim, da se vratim, da tamo ostanem zauvek. Ne osjećam ni glad, ni san. Samo pijem vodu, pušim, duvana nema. Tražimo drugova, tražimo onaj najljući, najgrublji. U mojim mislima traka preko Neretve se ruši, leti u vazduh i nit. Ta jedina nit koja me vezuje za grob izgubljenog deteta nestaje i bez reči, bez plana napravim korak prema mostu, a onda dole niz liticu. Jedinice prolaze mimo mene, ja trčim, jurim, u glavi mi bunilo, imam samo jednu jedinu misao, iskopati dete, preneti ga ovamo da ga ne gazi neprijatelj, samo da stignem, samo da prenesem dete, trčim, jurim, već sam na mostu, nema magle, sunce ga obasjalo, stići ću, moram da stignem. I naletim neku grupu ljudi. Nema više ranjenika, Saša, svi su prešli. Ja bez reči se okrenem. Vratim se natrag.
i dođem do nekog velikog kamena. Spustim se na njega. Mora da sam strašno izgledala, jer ubrzo naiđe mi Lesa Julkina, spusti mi ruku na rame. Nemoj, Saša, budi jaka. Vidiš da su danas mnoge majke ostale bez svoje dece. A ja ćuti. Koliko sam sedela na tom kamenu, kad sam otišla s njega, kako, ne znam. Tek kad sam bila na vrh prenja, ponovo sa svojima, shvatila sam gde sam i šta radim. Shvatila sam da sam bila u bunilu, da sam bila luda. I nastavim da radim, ali svaki čas pogledam put Neretve. Preko Neretve očekujem nove eksplozije koje će dokrajčiti most. I na jednom vizija koja me ponese. Izvio se vitak, plav most. Izvio se kao duga od mene preko Neretve do malog komadića zemlje gde mi je ostalo dete. I osetim olakšanje. Osetim da je to moj most, samo moj, koji niko nikad neće moći srušiti. I 10 godina od tada ja prvi put idem na odmor sa mojom drugom decom. Prolazimo pored Neretve put Mostara, ja zastanem, pričam Ivi, Ivanu i Slavku, o četvrtoj ofanzivi, o ranjenicima, o mostu. A Neretva široka, mirna, čista, tiha, sija, kao ogledalo, sunce se kupa u njoj. Lepotice moja Neretvo, milina je čoveku da te pogleda, ali ja ti ne mogu zaboraviti skupu cenu kojom si nam naplatila prelazak u martu 1943. 2 meseca je prošlo kako sam izgubila Dolores. Jašim na čelu bolnice koju vodim, zurim negde ispred sebe. Na jednom, ispred mene zalepršaše plave loknice i bela štrikana bundica. Jagnje, mamino. Trenutak koji me vraća u nestvarno, a onda bol, zaustavljeni dah, pogled ne odvajam od bele štrikane bundice i plavih loknica koje lepršaju, dok devojčica ide, držeći se za skut majke, za skut visoke, mršave, prerano ostarele žene. Drugu devojčicu nosi u naručju, a treća, najstarija, ide napred sa velikim prtljagom na leđima, idu, gaze, muče se, onda se sklanjaju u stranu da propuste bolnicu. Ja zastajem, pogled ne odvajam od bele štrikane bundice. Jagnje, mamino. Kraj oktobra, oslobođenje. Pošli smo iz Niša, kolima, predveče, brzo. A meni se to putovanje oteglo u beskraj. Moj dragi Beograd, poslednje viđenje sa Beogradom bilo je negde aprila 41. Sad je Beograd tu, čeka nas koji ga volimo, koji ga u srcu nosimo. U štabu sam dobila odobrenje da posetim majku, da primim novi raspored. Slavija, okrećemo ka Čuburi, Zorina ulica, srce jače zaigra. Tu sam odrasla, tu sam mladost provela, a majka, da li je živa, da li će uopšte videti. Kola se zaustavljaju ispred kuće. Ja skidam oružje, bacam na sedište, vadim cigare iz džepova, upaljač, bacam na sedište. Majka ne sme da zna da pušim. I strčim, uhvatim kvaku izlaznih vrata, zaključano, počnem jako da lupam. I kroz staklo vrata ugleda majku. Sirotica. Ostarila, osedela, pokuša da mi izgovori ime, ne može reč da izusti, samo jeca, miluje mi noge u zavojima, čuli su da sam ranjena. Uvede me u kuću, pa me ovako postavi preko puta. Zagleda mi se u oči, a moja unuka, 7. marta 43.
Sahranila sam je u ščitu. Sirota majka ustade, prekrsti se, kleče pred ikonu. Kunem ti se, Sveti Stefane, nisam znala za muke moga deteta. Da sam znala, na kolenima bih do Albanije išla samo da joj pomognem. Kunem ti se. A porodica hoće da me vidi. Ja sam bila neka ljubimica cele te velike familije. Prvi došao ujak Voja Vesović, sudski general u penziji, Solunac, 80-godišnjak, nosilac mnogih odlikovanja, između ostalih i dve Karađorđeve zvezde, a na meni beli frotir, mantil, a ujak čekao vojnika. Ja otvorim vrata, vidim ujak obuko tamnu generalsku uniformu, na licu mu izraz ozbiljan, vojnički, junački. Pa kada me ugleda u tom frotiru, a on podiga ovako ruku kao da komanduje, kaže ne, kaže neću tako, hoću ratnik sa ratnikom da se pozdravi. A ja šta ću, pobegnem, obučem ja moju oficirsku uniformu, naređem ja svoje ordenje, pojavim se, a ujak kad me tako ugleda, razvedri se pa kaže ponosan sam na tebe, junače moj, pa me zagrli, poljubi, pa me ovako malo odvoji od sebe, pa mi razgleda to ordenje, činove. Tad smo svakodnevno nosili ordenje, te kasnije ono bilo zamenjeno amblemima, pa me ponovo privuče, pa se saže, pa mi poljubi svaki orden ponaosob. A ja se zbunila, sa istim divljenjem naslonim glavu na grudi starog junaka i poljubim obe Karađorđeve zvezde. Mada se Hitlerova Nemačka vrtoglavo lomi, vode se već uveliko borbe oko Berlina, nas napetost ne napušta, iako smo naravno svi verovali u pobedu saveznika. U mojoj kancelariji Crvenog krsta u Siminoj ulici danju je bilo kao na frontu. Kolone ljudi traže pomoć, oskudica u svemu. Majke u crnim maramama, u crnoj odeći, mole nas da im pomognemo da pronađu grobove svoje dece. Tako ceo dan. Jedino nam je noć ostajala za administrativne poslove i uleti Savić Bogetić, dreknu, kapitulirala Nemačka, a ja zgrabim Bogetića, izljubim ga. Uhvatim veliki nemački šmajser, potrčim ka prozoru, ispalim ceo rafal u nebo, istrčimo na ulicu, a narod kulja. Sve to se već usmerilo ka Terazijama, a tamo harmonika, pesma iz stotine grla, kolo se zatvorilo oko neke bandere preko puta hotela Moskva, ja utrčim, igram, skinem čizme sa nogu, jako su mi bile u zavojima, igram tako do zore. Terazije se komeša, ljulja, podsjeća me na neko veliko školsko dvorište u kome razdragana deca igraju u atmosferi mladosti, radosti, sreće. Godine prolaze, rat je daleko iza nas. Ostala su samo sećanja. Mi ih ponekad ovako pričamo našoj deci koja su stasala, postala zreli ljudi. Već se žene i udaju. A zrelost naravno donosi duboka razmišljanja o svemu onome što smo mi stariji prošli. Slavimo novu godinu kući porodično. Uz čestitke Nataša i Ivan mi saopštavaju da ću biti baka. Da bi želeli da se rodi devojčica. I da joj daju ime Dolores. I tako bi se u porodici ponovila Dolores Božović. Sa velikim uzbuđenjem i sa radošću Bora ja prihvatamo njihovu zamisao. 3. avgust 1976. Bora odvodi Natašu na kliniku. Ja ostajem, čekam. Sati dugi, prolazi dan, noć. Ja čekam, strepim za Natašu, za dete. Ivan mi javlja, ćerka Dolores.
Mm-hmm.